Među nama smo ponovo. Vi, ako ste vozač, od danas bi trebalo da obratite još više pažnju nego inače da li vozite po propisima, jer će do 17. marta biti pojačana kontrola vozila. Više o tome zna naša Marija Čanković. I Marija, kaže nam konkretno, na šta bi to vozači trebalo posebno da obrate pažnju? Majo, vozači bi posebno trebalo da obrate pažnju na dve stvari. Prva jeste na vezivanje sigurnosnog pojasa. Ovdje da naglasimo da obavezno to urade i ako sede napred i vozači, ali i recimo i suvozač i putnici koji sede pozadi, pošto ja recimo nemam tu naviku da se vezujem ukoliko sedim pozadi, ali to je kažnjivo i zbog sigurnosti je naravno preporučljivo da se vezujemo bilo da smo vozač ili nismo. I druga stvar jeste način na koji se prevoze deca. Dakle, kontrola vozila u Srbiji, ali još 30 zemalja, bit će najviše usmerena na ove dve stvari. E sada, o kojim zemljama je još reč i zbog čega je važno da sva ova pravila poštujemo i da prosto i sigurno i bezbedno se vozimo, više o tome reći će mi moj današnji sagovornik, pukovnik policije i pomoćnik načelnika Uprave saobraćajne policije, gospodin Vlada Nikolić. Gospodine Nikoliću, na šta vozači naročito da obrate pažnju, ovo kad smo recimo se dotakli tog načina prevoženja dece, na šta bi tu naročito trebalo da se obrati pažnje? Najpre dobroveče vama i vašim gledalcima. Deca se prevoze po pravilima saobraćaja, znači dete mlađe od 3 godine ne sme se, mlađe od 12 godina ne sme se prevoziti na prednjem sedištu. Izuzetak od toga je dete koje je do 3 godine starosti i koje se može prevoziti u homologovanom bezbednostnom sedištu pod određenim uslovima. Potrebno je da se to sedište okrene suprotno od smera kretanja vozila i da se isključi, znači da se airbag isključi. Što se tiče ostalih pravila saobraćaja, sva lica niže od 135 cm moraju se prevoziti u homologovanom bezbednostnom sedištu. Izuzetak od toga su lica starija od 4 godine koje se mogu prevoziti na homologovanom bezbednostnom podmetaču koliko je to bezbedno. A recite mi, malo čas sam spomenula vezivanje sigurnosnog pojasa. Evo i ja sam se prva ogradila da nekako nemam tu naviku da se vezujem ukoliko sedim pozadi, dok nas jednom nisu zaustavili pa sam morala da platim, tako sam naučila. Ali malo čas ste mi spomenuli jednu vrlo važnu informaciju. Koliko života bi bilo spaseno od prošle godine da su se ljudi vezivali? Najpre da potvrdim ovo što ste rekli, pravilo saobraćaja postoji i za sedišta u prednjem redu i za sedišta u zadnjem redu. Svuda tamo gde je deklaracijom proizvođača vozila predviđeno postojanje sigurnosnog pojasa. Naše su procene da bi oko 100 lica sačuvalo svoje živote u odnosu na ukupan broj od prošle godine, znači da bismo za 20% smanjili broj smrtnih stradanja samo primjenom mere vezivanja sigurnosnog pojasa. Dakle, 100 života čak bi bilo spašeno. Naše su procene takve, možda je to i više, zaista sada ne bih mogao da vam kažem, u svakom slučaju efekti bi bili veći ako sagledamo i povređivanja. I evo da se dotaknemo toga, ova akcija je u Srbiji, ali je i u još koliko evropskih zemalja, samo to negde da nam pojasnite, i trajeće do 17. marta. Tako je, danas je započelo, do 17. marta traje, radi se o pojačanoj akciji kontrole saobraćaja u 30 zemalja, članica organizacije Europol, to je međunarodna mreža saobraćajnih policija Evrope, tako da gde god da krenete ovih dana, makar i van granica ove zemlje, morate posebno da vodite račun o ovim pravilima, ali ja bih sugerisao da se o tome vodi računa i kada nije ova akcija na snazi. Vaš kolega je rekao da je danas krenula za Pirot. Kada možemo da očekujemo negde, da kažem, prve rezultate ove akcije? Akcija je danas tek krenula, blagovremeno ćete biti obaveštavani o tome. Mi očekujemo značajne rezultate. Prošle godine smo procesuirali skoro 175.000 prekršaja. Ove godine nam je cilj da taj broj povećamo i da suzbijemo, ipak da kažem, jedan podatak koji nam ne odgovara, to je da negde oko 85% ljudi se vezuje na prednjem sedištu i tek negde oko 17% na zadnjem sedištu. To jeste napredak. Pre samo 10 godina se pozadi vezivalo 3% putnika u saobraćaju. Postigli smo značajan napredak, ali nedovoljan, i to ćemo morati da popravimo.
Hvala vam najlepše što ste bili među nama i hvala vam najlepše na ovom uključenju. Majo, među nama je bio gospodin Vladan Nikolić, pukovnik policije. Dakle, ja samo još jednom za kraj da ponovim dve najvažnije stvari u kojima morate da vodite računa jeste da se vežete, bilo da sedite napred ili pozadi i naravno da vodite računa o tome kako prevozite decu. Jer evo ono što je meni zaista bio najveći utisak ove izjave gospodina Nikolića jeste da bi čak 100 života bilo spašeno prošle godine da su se ljudi vezivali. Da, važna poruka. Hvala ti mnogo, Marija, na ovom uključenju. Naravno, hvala najlepše i tvom gostu.